4 mjeseca kasnije, posle jedne večeri, grafit koji očigledno može smetati samo antisrbima je ponovo obnovljen. Definitivno, da li su bili poltroni SNS-a ili neki od ovih NVO organizacija, svakako kogod je ovo radio nije Srbin i anti je Srbin. Da me ne biste pogrešno shvatili, ne želimo da oduzimamo previše pažnje vezano za ovaj mural i grafit, ali želimo da ostavimo do znanja da ovakve stvari nećemo trpeti i imaće nula tolerancije. Definitivno da je najveća tema danas u Srbiji tragedija koja nas zadesila u Novom Sadu, zašto je odgovorna samo aktuelna vlast, aktuelni režim, zbog korupcije i zbog svog nerada. Ali opozicija je dobila jasnu poruku da ne radi dobro i da je ovaj narod neće. Opozicija je preko potrebna srpskom narodu u ovom trenutku, ali očigledno da ovi koji su danas opozicija nemaju ideju ili nemaju dozvolu od svojih finansijera poput Šolca i Makrona i Hila da prelaze neku liniju koju im oni dozvoljavaju. I to narod do linije do koje im oni dozvoljavaju. I to narod prepoznaje. Apropo tome, videli smo da prvi skup u Novom Sadu koji je organizovala opozicija je bio 10 puta manji posećen nego drugi skup koji su organizovali građani Novog Sada. I među njima Miša Bačulov koji je trenutno u zatvoru. Videli smo da opozicija, kada je gusto, neće biti ni na čelu kolone ako se šeta, a neće biti ni na čelu udarne pesnice ukoliko dođe do sukoba. Mi prvi iz Narodnih patrola nismo neki koji žudimo za sukobom, ali ako se bojite sukoba, onda ne možete ništa, gospodo, da predvodite. Kada smo šetali, prozvali ste nas, vaši poltroni, SNS-ovi poltroni, da šetamo narod. Kada smo se potukli, prozvali ste nas da smo bili ubačeni da pravimo incidente. A to je vaša NVO, SNS, tematika i kako vi se borite u javnosti koju očigledno predstavljate, ali mi do javnosti ne možemo ni doći, svuda smo blokirani od društvenih mreža, pa nadalje o televizijama neću ni da govorim, se branite od nas, običnih Srba. I mi to znamo. I očigledno da narod to zna i prepoznaje. I zato je na trećem protestu, koji je opet pozvala opozicija, posle onih 15-20 hiljada ljudi u Novom Sadu, došlo jedva 2000 građana. Ali na kraju skupa je neko se našao pametan, da li, opet kažem, iz SNS-a, da bi nas navlačio na sukob sa tom jadnom opozicijom ili iz te opozicije i NVO sektora uništio ovaj grafit koji je posvećen samo istini, a koji kaže da je jedini genocid na Balkanu bio nad srpskim narodom. U svakom slučaju, kogod je uradio, nije Srbin. A da nas zavađate, gospode iz SNS-a, nema ni potrebe da nas zavađate sa ovom tužnom opozicijom koja sme do određene tačke da se bori protiv vas. Zato što smo mi davno zavađeni sa njom. Sve u svemu, zamolit ću sve organizatore jučerašnjeg skupa da demantuju, da se ograde od ovog čina, u suprotnom ono kao što smo vam poručili. Sve suze koje ste proplakali za SNS batinaše će vam biti malo. A vi i SNS batinaši i susretu sa vama se radujem. Svako dobro, dragi prijatelji, braćo i sestre. Ovo zbog, dragi gledalci, narode Srbije i svi Srbi, ma gde bili sve to, svi ljudi, dobro volje, vi ste na kanalu Srbin Info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović. Evo ovdje postavljen bio
jedan sjajan grafit na strane Narodnih patrona, The Only Genocid in the Balkans was against Serbs, odnosno da jedini genocid na Balkanu je bio nad Srbima i on je stajao mesecima ovde kao svedok istine šta nam se desilo u prošlosti. Neko je juče u kasnim večernjim satima se napravio pametan i obrisao ovo. Ja pretpostavljam da su dve stvari, uvek gledate ljudi prema posledicama. Kome je ovo najviše odgovaralo? Pa najviše odgovaralo stranim okupatorima da se ne priča o genocidu koje je nad Srbima rađeno, kao i što se odgovara našim vlastima da pravi svađu u opoziciji, da jedne na druge stavljaju. Sad, po meni su ovo uradili udbaši, su sklonili ljudi koji su radili za službe, imate već jedno odeljenje, inače BIA koji se bavi protiv ruske utice ovde i protiv srpskog nacionalizma već je aktivirano i radi punom parom. Oni su na, imate to, a moguće i drugosrbijanski neki ološ koji je pod kontrolom stranih okupatora, ali naših domaćih službi da je to uradio da bi samo napravio za podelu što više među opozicijom i da bi se opozicija svađala vezano sa ovim stvarima umesto da raspravlja o ono što je bitno, a to je da zbog korupcije izdaje Aleksandra Vučića ginu ljudi po Srbiji. Ne nasedajte na njihove provokacije, na njihove planove i na njihove zle namere. Zna se ko je ovde najveći krivac je Aleksandar Vučić i njegovi izdajnički režim i strani okupatori, tako da nadam se da će se ovaj grafit vratiti, a da će se pronaći krivci koji su ovo uradili i da će se otkriti ono što je najverovatnije sigurno, a to je da iza ovog stoje strane službe Vučićeve, privatne službe koji se zovu BIA i strani i domaći kvislanici. Jeste, genocid je nad Srbima urođen i to ne sme da se poruče, čak mora i da se o tome govori. Za narod, za Srbije ove godine na Kosovu i na celom i u Prizrenu, pozdrav. Pomaži Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbine Info i Centra. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.